koliko je deci baš divno po školama, koliko im je sa profesorima, sa celim sistemom koji je sad u prosveti, lažni sistem vrednosti. Deca sada tamo ovako pevaju. Ajmo da otpevamo, pošto ja to tako čujem da deca pevaju. To je tako u okorelom Egiptu gde su nastavnici, profesori, gde sve su svi okoreli, gde su svi srca kremen, kamen, gde niko ne zna šta je dobro, a šta zlo. I to se peva... Daj mi mama šibicu i malo benzina. Daj mi malo šibicu daj mi mama šibicu i malo benzina da zapalim školicu, da ne bude zima. Divan dan, našoj školi zadnji dan. Divan dan, našoj školi zadnji dan. To je to vreme. To su da je deca posvetila školu. Roditelji su u grobovima, svako leže u svom grobu, svako leže u svojem bezakonju, u svom brlogu, u svojoj prljavštini, u nečistoćama svojim i da je neko za svoje potomstvo da hoće da svom potomstvu da želi dobro, da za budućnost te dece, da se ovo prekine, da se završi ovo rasulo, ovo propadanje, ovo uništenje, jer ovo sve se zove uništenje. Svet je smaknut, narod je pokopan, ne zna šta radi i hoda po smrtnim delima, po delima tami, ne zna kuda ide. Postavljaju, u 2001. dovedoše vračare, lažne sveštenike, lažne proroke, ove u crnim vračare, koji su došli da bi oteli od naroda još jednu platu, nije jednu, nego koliko ih ima postavljenim po svim školama. Negde su teolozi, a negde su baš vračari, baš ovi koji su u odelima neprijateljskom, znači ono crno odelo, religije koje se zove Srpska pravoslavna crkva. U stvari nije to ni religija, jer ovi teolozi su religija, a ovi su vračari. I Egipat ima svoje lažne proroke i to su oni. I proroci lažni ne mogu da izbave prosvetu iz groba u koje je upala. Ne mogu da izbave vlast, ministre, institucije, sve državne stubove ne mogu da izbave iz groba u koji su upali. Jer svi sagrešiše, nema pravednog ni samo jednog, svi sagrešiše i lišeni su Božje slave. I pravednici koji su vaskrsli, isto su bili u svom grobu lišeni Božje slave, ali vaskrsnu pravednici i onda pravednik dolazi na ovaj svet pokopan, umro, mrtav u svojim gresima i pravednici vaskrsavaju i pravednici svetle, oni su nadalje kad vaskrsnu, jer kad su u svom grobu, kad si u grobu ne može da budeš svetlost, a kad izađeš na svetlost, onda izlaziš na svetlost da se pokažu da su tvoje dela učinjene u Bogu. I budeš svetlo svetu i onda i kažeš gde je zapao, gde je, u koju jamu grobnu je upao ovaj naraštaj. Grobna jama je kad je ovaj naraštaj pošao, kad se okrenuo od puteva koje je sledila
Jugoslavija i tadašnji naraštaj kada se otkrenuo od tog puta i upao u grobnu jamu koja se zove učenje Vračara, dakle Srpske pravoslavne crkve, kad su se tome okrenuli, pošli za tim, naraštaj je ostao bez razuma, ostao bez svetla u sebi, pošao za smrtnim delima, deluje po smrtnim delima i ne zna šta radi i ne zna kud ide. Divan dan našoj školi, zadnji dan. Pa sad neko neka kaže, neka dođe, neka pohapsi svu decu koja to pevaju, nije neko nego okoreli faraon, okoreli Egipćani, neka pohapsi svu decu, zato što je faraon i svi okoreli Egipćani, znači ovi koji su državni službenici po prosveti, po svim državnim institucijama, neka oni sada sprovedu, neka oni sada pohapse decu, zato što deca imaju oči da vide da je to tamo gde oni idu, da je to tamo tama, da je to tamo grobna jama, gde je najveća institucija u prosveti, najveća institucija u državi, kako kaže Aleksandar Vučić, jeste Srpska pravoslavna crkva. Najveća institucija nije vlast, nisu institucije kao što je prosveta, kao što je ostale državne institucije, nego je to je najveća državna institucija, kako kaže Vučić, jeste Vračar. Crkva, Srpska pravoslavna zajednica, koja je u stvari zavela. Đavo ne dolazi osim da prevari, ukrade i uništi. Oni su zaveli, prevarili narod, pokrali ceo naraštaj, da naraštaj se klanja delima koja oni delu, odnosno učenju koje oni izučavaju, da to poštuje, jer je to najvažnija institucija u ovoj državi. Đavo ne dolazi da prevari, ukrade i uništi. Prevarite, ukradete za svoja dela i uništavate. Koliko već vremena ovaj naraštaj sedi u tom grobu, u toj grobnoj jami, učenje srpske. Organizacija, ta srpska organizacija, Srpska crkva, zajednica srpska, ili ti Srpska crkva, odnosno Vračar. Neka hapse, kad ne znaju šta je dobro, šta zlo, neka hapse, sudit će Gospod Bog i živima i mrtvima.